Аня, кай па почнеш да имаш тако кисел израз на образу? Ах, нич. Некакшен проект за шоло. Нич занимивега. О, лепо. О чем па? Написати молим спис на тема «Ко претеклост, среќа приходност». Па имам нобена идеја о чем напишам. Мрда ти па јас лако помагам, че си за свада. Се послабша ти, не морава ничеса. Веш, јас ти бом поведал згодба, надалјуј па сама, се вендар не би било прав, че би ти јас все посторил. Мене е прав, кај зачнива? У старих часи, кој било место у катерен жививаше вас, и кој нише нити имело својега имена, и об реки Лахини живеел богат, а трдосрчен и скопушки млинар, Стонич по имену, ке кметом млеу румено дебелачо, злато пшеницо и рш. Некега дне па е к нему пришла горјанска лила, преоблечена у старо женицо. Поздравлени, господ млинар. О, поздравлени, туди ви, драга госпа. Кај вас је у те краје принесло? Весте, мој син је худо болан. Поздрави га лахко ле богача из беле ноге. Тако сам се спомнила на вас. Упала сам да ми босте подарили мерицу беле ноге. Севеда, севеда, изволите, ле несите то моку домов. Са је бела ко свежи снег. Вила је потле шла домов, назај на Горјанце. А која је пришла домов и хотела болнему сину спечи погачо, је уготовила да јо је трдосрчни млинар уканил, по речко је намреч натросил чрне моге. На то се уса раскачена врнила к млинарју и му стресла чрно моку у лијак над млинским камном и га преклела рекоч. Da bi tvoji mlinski kamni vse je črno moko meli. In res, naj so poslej kmetje v mlin ob reki Lahini prinašali še tako lepo pšenico. Mlinski kamni iz kopuškega mlinarja so vse le črno moko meli. Mlinar je obobožal in kasneje od žalosti umrl, iz vasi ob Lahini pa je nastalo mesto. Belokranjci pa so mu zato, ker je mlin trdosrčnega mlinarja vedno samo črno moko mlel, zdeli ime Črnomelj. In tako, Janja, je naše mesto dobilo ime. Zdaj te bom pa pustil, da dokončaš sama. Ne pozabi, uživaj v delu. Hej, smo še nekaj. Ja? Smešno, nekod so imeli črn kruh za nekaj slabega. Dan danes pa ga vsi hočejo. Kot pravi ljudska modrost, nekdaj sirota, danes dobrota. Škoda, da tisti mlin ne stoji več. Prav res, prav res. Tako kot je bil nekoč črn kruh nekaj manj vrednega, danes pa ga vsi hočejo in cenijo. Nekateri tvoji vrstniki gledajo tudi na stare, pozabljene ljudske pripovedi, kot na nekaj nepomembnega. Pa vendar ni tako. Pripovedke nas vračajo k našim koreninam. Iz njih izvemo, kako so nekoč živeli naši predniki, kakšne skrbi so jih pestile, v kaj so verovali, kako so si razlagali nastanje krajevnih imen. Sodobni človek, odrezan od svoje preteklosti, je kot rastlina brez korenin, ne more obstati. Zato je tako pomembno, da stare pripovedi najdejo bodo mladi, da preteklost sreča prihodnost. Res je. Hvala, dedek, zelo si mi pomagal.